Sličan zadatak bio i na prijemnom ispitu za FON ove godine. Neka je data nekakva funkcija f od x. Šta su kandidati za minimum ove funkcije? Kandidati su svakako tačke čiji je prvi izvod jednak nuli. Ali ako je prvi izvod jednak nuli, onda ta tačka može biti i lokalni minimum i lokalni maksimum. Šta su osim ovih tačaka gde je prvi izvod jednak nuli još kandidati za minimalnu, odnosno maksimalnu vrednost funkcije na nekom segmentu? Ukoliko posmatramo ovako neki segment, tada je minimalna vrednost funkcije zapravo vrednost funkcije u tački A. Maksimalna vrednost funkcije je vrednost u kojoj je prvi izvod jednak nuli. Međutim, ako ovaj segment od A do B pomerimo malo desno, recimo ovako, sada je minimalna vrednost funkcije zapravo vrednost funkcije u tački B. Ako još malo pomerimo na desno ovaj segment, evo ovako recimo, minimalna vrednost funkcije je vrednost u kojoj je prvi izvod jednak nuli. Dakle, šta su kandidati za minimalnu vrednost naše funkcije? To je vrednost x0, takva da je prvi izvod u x0 jednak nula, to je levi kraj segmenta i to je desni kraj segmenta. Dakle, minimalna vrednost funkcije se krije u jednoj od ove tri vrednosti. Treba odrediti koja je to vrednost u pitanju. Rešit ćemo najpre ovaj prvi uslov da je vrednost prvog izvoda jednaka nuli. I odmah pišemo f' od x, dakle prvi izvod. Prvi izvod od minus 8 petina x na kvadrat je minus 8 petina puta 2x. Plus prvi izvod od 2x je 2 i prvi izvod od dvojke je 0. Prvi izvod od ln-a je 1 kroz argument, dakle u argumentu će, u imenioci će biti 4x, 1 plus 4x na kvadrat, a u brojiocu prvi izvod od ovog argumenta, prvi izvod je 8x. Minus arcus tangens od nečega, dakle u imenioci će biti 1 plus argument na kvadrat, argument je 4x pa na kvadrat, odnosno 4x na kvadrat, a u brojiocu će biti prvi izvod argumenta je samo 2. Da vidimo kako se ovaj prvi izvod može napisati malo lepše. Da izračunamo, prosto zajednički imenilac će biti 5 puta 1 plus 4x pa na kvadrat. To znači da smo ovaj prvi razlomak proširili sa 1 plus 4x na kvadrat. Imaćemo dakle minus 16x što množi 1 plus 4x na kvadrat. Plus 2 puta ovih 5 to je 10 što množi 1 plus 4x na kvadrat. I odmah ću ova dva brojaca, dva razlomka sabrati, dakle bit će još plus 8x minus 2 i sve ovo množimo sa 5. Kada se oslobodimo svih ovih zagrada u brojacu, dobijamo da je prvi izvod jednak, ovde prvo imamo minus 64x na treći, pa ovde još plus 40x na kvadrat. Da vidimo gde se pojavljuju linearni. Ovde minus 16x i ovde plus 40x, to je plus 24x. Slobodan član, 10 puta 1 to je plus 10 i minus 2 puta 5 to je minus 10. Dakle, nemamo slobodnog člana. U imeniocu 5 puta 1 plus 4x na kvadrat. Imenilac je uvek pozitivan, što znači da će prvi izvod biti jednak nula onda kada nam je brojilac jednak nuli. Pa ćemo rešiti sada ovu jednačinu trećeg stepena, zapravo je ovo kvadratna jednačina. Minus 64x na treći plus 40x na kvadrat i plus 24x jednako je 0. Jedno rešenje ove jednačine je x jednako 0. Obeležit ćemo to
recimo žutim markerom. I sada možemo čitavu jednačinu podeliti sa minus 8x. Dobijemo tada 8x na kvadrat minus 5x minus 3 jednako 0. Rešenja ove kvadratne jednačine, jedno rešenje se vidi odmah iz bezuvog stava. Ako zamenimo x jednako 1, dobit ćemo 0 jednako 0. Dakle, x jednako 1 neka bude zeleno rešenje. I drugo rešenje ove kvadratne jednačine možemo dobiti iz Vietovih formula, jer proizvod rešenja je minus 3 kroz 8. Ako je jedno rešenje 1, drugo rešenje mora biti minus 3 osmine. Neka ovo bude ljubičasto rešenje. I da vidimo sad šta smo zapravo dobili. Dobili smo to da su kandidati za minimalnu vrednost funkcije nule prvog izvoda, 0, 1 i minus 3 osmine, ali 1 i minus 3 osmine, pa to su baš ovi krajevi segmenta, ove tačke A i B. Što znači da se minimalna vrednost krije među jednom od ove tri vrednosti. Jedan od načina da rešimo ovaj zadatak je da sad zamenimo, izračunamo koliko je f od 0, f od 1 i f od minus 3 osmine. Međutim, taj račun bi mogao da bude komplikovan, jer ćemo, ukoliko x jednako 1, dobiti ln od 5, odnosno arcus tangens od 2. Nisu to baš vrednosti koje možemo na pamet da izračunamo, ili da izračunamo tako lako bez kalkulatora. Ovde ćemo primetiti sledeće. Domen funkcije f od x. Kada je funkcija f od x definisana? Ona je definisana za svako realno x. Jer ova prva tri sabirka su definisana uvek. 1 plus 4x na kvadrat je sigurno pozitivan broj i arcus tangens 2x je definisan za svaki realan broj. A to onda znači da iz prvog izvoda možemo da pročitamo monotonost funkcije f. Kako izgleda sad grafik od prvog izvoda? Vodeći koeficijent je negativan, minus 64. A to onda znači da je grafik funkcije polinoma trećeg stepena ovog oblika. I zašto ovog oblika? Pa prosto ukoliko x teži plus beskonačno, y će težiti minus beskonačno zbog vodećeg koeficijenta, i ukoliko x teži minus beskonačno, y će težiti plus beskonačno opet zbog ovog vodećeg koeficijenta. Ova funkcija ima tri nule, to smo već izračunali, te tri nule su redom minus 3 osmine, 0 i 1. Kada je prvi izvod pozitivan, tada je naša funkcija rastuća. Kada je prvi izvod negativan, tada je naša funkcija opadajuća. Kako mi posmatramo samo segment od minus 3 osmine do 1, tako piše u uslovu zadatka, to znači da će minimalna vrednost funkcije biti baš vrednost kada je x jednako 0. Jer do te vrednosti funkcija opada, a onda od te vrednosti funkcija raste. Što znači da funkcija dostiže minimalnu vrednost na segmentu od minus 3 osmine do 1 ako je x jednako 0. A to znači, aha, to ne znači da je odgovor pod D. Evo gde bih pogrešio. Jer piše vrednost minimuma funkcije. Dakle, vrednost minimuma funkcije je f od 0. A f od 0 je minus 8, ovo je 0, ovo je 0, dakle ostaje nam dvojka, plus ln od 1, ali ln od 1 i minus arcus tangens od 0. Ln od 1 je jednak 0, arcus tangens od 0 je jednak 0, što znači da je vrednost minimuma funkcije jednaka 2. Dakle, odgovor nije pod D. Evo kako se može pogrešiti ako ne čitate zadatak kako treba. Minimalna vrednost funkcije je 2, tačan odgovor je pod A.
vodite računa i nemojte pogrešiti tamo gdje sam ja mogao vrlo lako da pogrešim. Hvala na pažnji, pozdrav.